Daj ćeš vuče pobogu, pa znaš da si na samrti. Sad ćemo da proverimo jesam li. Dićo, ovamo! Ne bi ja taj o životu mi, nego ti reče da ćeš da mreš, pa ko mislim da... Šta ima ti da misliš ovdje, ja mislim. Prava strelišta. Vidiš li moj vuče? Da ne vidim, ne bi pogodio. Ma ne to, vidiš li šta nam radiša sprema? Jamu, hoće žive da nas zakopa. Hoće Jaukovac u crno da zavije. Ti znaš da je od tog rudnika još knjaz Miloš digao ruke. Ja se prodao trulim kapitalistima. Ti da ćutiš, da ne pomislim da ti je glava jabuka. Stani, brate, i odgovori. Hoćeš ti da glasaš za taj rudnik, da ja znam? Ja neću dok sam živ i zdrav. A da sam zdrav vidi si iz prethodnog. Čekaj, Tajo, ne kuni se. Jer te to ona u školi učila da upadaš na svu reč. Evo, znao sam da ćeš i ti da glasaš u Ćorevu. Aj požuri. I hvala ti ko vratu, ovo ti neću zaboraviti. Ja to popem zbog zemlje što nas lebo brani. Tako. A da nisam s tobom u društvu i to da se zna. Tajo, ja glasao za. Oprosti mi Bože što ne mogu ko čovjek da odem s ovoga svijeta.